Dobroveče, dobrodošli u Tanjin kod, zonu čiste i slobodne misli, zonu pomeranja granice i razbijanja predrasuda. Jedna od čestih su još uvek prisutni stereotipi o tipično ženskim i muškim zanimanjima. Do pre nekoliko decenija bilo je gotovo nezamislivo videti ženu kako vozi tramvaj ili muškarca koji je, na primer, daktilograf. Danas se granica između tradicionalno muških i ženskih zanimanja sve više briše, iako i dalje u vreme upisa u srednje škole ili fakultete u kućama nastaju lomovi ako se ćerka opredeli za profesiju mašinskog inženjera, a sin, na primjer, odluči da bude vaspitač. Pre nego što vam predstavim večerašnju gošću koja se takođe bavi zanimanjem koje je atipično žensko, molim vas da pritiskom na crveno dugme i malo zvono pored njega postanete stalni pratilac ovog podcasta. Hvala vam. Sagovornica Tanjinog koda je Katarina Jelisavčić, diplomirani inženjer poljoprivrede, iskusni menadžer u ovoj grani privrede, bavi se konsaltingom u oblasti poljoprivrede i prehrambene industrije, implementacijom standarda i ima zavidno iskustvo u ovoj oblasti. Kaća, da li je odabir tvog zanimanja u tvojoj sredini zaista bio iskorak? Jeste, da, bio je ozbiljan iskorak, desio se slučajno, ali iskorak. Potičem dete sam sa asfalta, rođena Beograđanka, roditelji su mi mašinski inženjer, otac, majka, lekar i zaista jeste bio iskorak da ja završim poljoprivredni fakultet, neko ko, jel te, je sam u detinjstvu, pa dobro, kroz ceo život imao kontakt sa prirodom, sa životinjama, sa biljkama. Ali ti si odrasla na asfaltu, otkud to da si tako mnogo vremena provodila kod bake i deke? Pa da, to je opet sticajem okolnosti. Roditelji su me dobili jako mladi, studirali su i radili istovremeno i sa nekih mojih 8 meseci mama i tata su me ostavili kod bake i deke, jedno 40-50 km od Beograda, u jednom divnom selu koje je moja oaza i dan danas gde najviše volim da odlazim. Reći slobodno. Selo se zove Sokolovo, nalazi se opština Lazarevac, tako da je to selo gde sam ja od svoje prve korake napravila i zavolela poljoprivredu još tada. Naravno, kroz školovanje, osnovna pa srednja škola, sve je navodilo da ću ja otići u potpuno nekom drugom pravcu, ali sticajem okolnosti 2000. godina, 5. oktobar, revolucija i svašta šta se dešavalo, ja već tada mlada revolucionarka, upisujem poljoprivredni fakultet. I taj poljoprivredni fakultet upisujem tako da sam sam kao brucaš krenula na fakultet tek u novembru, jer sam morala da sačekam da 5. oktobar prođe, da sve to što aktivno učestvujem. Tako je, to je sve bilo vrlo bitno u tom momentu, jer ta energija je bila zaista za ceo život se pamti. I kada sam došla na fakultet u novembru, kada sam videla kolege svoje, a i kolege mene, to je bio šok obostrani, naravno. To su naravno bili mladi ljudi što iz cijele Srbije, što Bosne, Crne Gore, a ja sam tu bila neko ko je sa Banovog brda i došla sam onako kao pala s Marsa. Moram da priznam, tako sam se i osjećala, pokušavala sam da im se približim i zaista od tog trenutka do dana današnjeg ta neka borba za opstanak i borba u tom jednom svetu, pa slobodno mogu da kažem nepravde kada je profesija u pitanju, i dalje traje, ali se ja sa tim jako dobro nosim. A kako su tvoji drugari tu sa Banovog brda iz škole, kako su oni reagovali? Su rekli, Kaća, šta je s tobom, zašto to? Pa naravno, jesu, bilo je to sve, pri tom moje najbolje prijateljice koje su završile gimnaziju, pa jedna upisala ETF, druga mašinski fakultet, treća filološki i mene su negde zamišljali da ću biti novinarka ili neki prevodilac ili, ne znam, doktor, zapravo lekar, ali nekako, ne znam ja, to je bila godina, ta 2000. godina je bila zaista specifična godina i tada smo svi, cijela moja generacija je u tom trenutku želela naravno da upiše fakultet, ali smo se
jako borili, bili smo na ulicama i koliko nam je bio bitan fakultet, toliko nam je bilo bitno da ta revolucija... Da. A koliko su mladi ljudi tada zaista imali svest o tome u kakvom društvu žele, zašto se bore, da je promena neophodna? Pa ja mislim... Ili je to bilo više ovako poriv za masom da se povedu? Da, to je vrlo interesantno pitanje, zato što kada se vratim toliko godina unazad, mislim da se ta energija nikada neće ponoviti. Da taj broj mladih ljudi koji je tada postojao i zapravo i bio u našoj zemlji, možda čak i nije znao u potpunosti zašto je na ulici, zašto se bori. Borili smo se svi za neko bolje sutra, naravno. U tom trenutku smo jako verovali u to i mislim da smo naravno imali puno pravo na to i bilo je materijala, bilo je, kako da kažem, i ljudi i znali smo zašto se borimo zapravo. Slobodu. Za slobodu. Za slobodu. I kako tada, tako se borimo i danas. Evo, toliko godina je prošlo. Naravno, kroz tu borbu koja neprestano traje, gradila se i karijera. I karijera koja je onako vrlo, vrlo interesantna, obzirom da žena u poljoprivredi, kao diplomirani inženjer poljoprivrede, sam naravno morala od samog početka da se stalno dokazujem i da učim mnogo više od kolega muškaraca inženjera, zato što su predrasude naravno uvek postojale. Ali nekako ta moja borbenost i jedna snaga, mentalna snaga koju posjedujem, me nikada nije napuštala i borila sam se, baš sam se borila lavovski da budem i na dobrim radnim mestima i na dobrim pozicijama i zaista to tako jeste bilo. Ja svoje školovanje nisam završila samo u Srbiji, ja sam nastavila, završila sam specijalizaciju u Nemačkoj i organsku poljoprivredu u Hohenheimu, tu jedan divan univerzitet gde sam upoznala i divne koleginice koje su takođe završavale poljoprivredni fakultet, ali naravno svuda su muškarci mnogo zastupljeniji u ovoj branši. Nakon toga prepoznata sam i od strane američke vlade, to jest američke ambasade gde su me poslali na divne programe njihove, završila sam leadership program i tako da sada ne nabrajam, svašta nešto je tu bilo, ali neki moji, da kažem, ozbiljniji počeci karijerni vezani su za vladu Srbije, gde sam radila kao koordinator za poljoprivredu na strategiji razvoja poljoprivrede Srbije. Je li tu bilo predrasuda ili ti je data šansa da se razmahneš? Data mi je šansa, moram da priznam, data mi je velika šansa da se razmahnem i tu šansu nisam propustila, vrlo sam je kvalitetno, ajde da kažem, iskoristila. Ali naravno da je to bilo predrasuda. Ja znam za tu anegdotu da su te zvali Hajdi. Jeste. Hajdi u vladi. Jeste, Hajdi su me zvali. Hajdi na selu, Hajdi. Tako je, zvali su me Hajdi, jer sam ja za godinu dana, to je bila 2008-2009, taj period, bukvalno obišla preko 350 sela Srbije. Ja imam 3 rokovnika svoja, ovako koje čuvam. Jer sam ja bukvalno, ja ne mogu sada ni da se setim zapravo naziva svih tih sela gde sam bila, ali ima puno anegdota iz tog naravno perioda života, jer ja sam, kada sam dobila taj posao, da se bavim pisanjem strategije razvoja poljoprivrede Srbije, moj uslov je bio da ja prvo obiđem celu Srbiju, da vidim kako je i gde je poljoprivreda zastupljena, da napravim jedan sken, da bi na osnovu toga i na osnovu znanja i na osnovu nekih drugih strategija, nekih drugih zemalja mogla da učestvujem u kreiranju naše strategije razvoja poljoprivrede. Rekla si da ceo život se boriš za svoje mesto pod suncem, da dokažeš da kao žena možeš dovoljno kvalitetno da pariraš kolegama muškarcima, ali si obilazeći Srbiju imala i to divnu priliku i divno iskustvo da vidiš kako je ženama na selu. Ja bih rekla da je to najranjivija i jedna od najosetljivijih kategorija stanovništva. Da. Slažem se i dan danas se borim za te žene. Mislim, sve vrijeme kroz karijeru koja naravno se
onda nastavila u nekom drugom pravcu, žene u poljoprivredi su mi uvek bile onako, bila sam slaba na njih i ostala sam slaba zato što su to, a slobodno mogu da iskoristim žargon, žena, majka, kraljica. To su posebne osobe koje, mislim da se malo situacija ipak promenila u toj nekoj ravnopravnosti, ali pre 20, 15, 10 godina kada sam se bavila intenzivnije tim poslom, zaista su žene, ne znam, podređene bile i u porodici i u poslu kojim se bave. Ali i dalje je taj njihov rad, njihova žrtva, njihov angažman prilično nevidljiv. U stvari ne razmišlja se, one se podrazumevaju. I da obavljaju redovne kućne poslove i da pomažu na njivi. Da. Podrazumevaju se i sve se podrazumeva. I podrazumeva se da kada vi dođete u jedno gazdinstvo, da i kada sednete, da žena odmah trči, da vam donese slatko, vodu, kafu, kolač neki koji je ona pripremila. To se sve podrazumeva, pored 1001 obaveze koju ona svakako ima u svom domaćinstvu, jer svi oni se bave nekom poljoprivredom. I one ostaju bez prihoda. Tako, ostaju najčešće bez prihoda. Sada, kroz to bavljenje i kroz taj rad, meni su se rodile mnoge ideje gde sam već tada u mnogim mestima Srbije pokretala razna udruženja, asocijacije, zadruge, gde sam pokušavala da i te žene i muškarce uvežem, da prosto svoje proizvode plasiraju na neka bolja tržišta, da nađu način kako će bolje da prodaju svoje proizvode, gde će da se edukuju, kako će da se informišu i tako dalje. Tako da se nekako kroz sve to moja karijera nastavljala, mogu da kažem da se danas zapravo bavim najsličnijim poslom iz tog perioda, samo što danas imam svoju firmu, a taj jedan period od 6 godina provela sam u korporativnom sistemu. Bila sam zamenik generalnog direktora tada najveće PKB-a, tako je. To je posebno iskustvo, zaista posebno iskustvo gde sam se tek susrela sa onako opasnim da kažem, situacijama, zato što sam žena, mlada žena. U kom smislu? U smislu nipodaštavanja, u smislu... Od strane koga? Od strane kolega. Onih koji su ispod? Pa, kad su muškarci u pitanju, od strane bukvalno isto rangiranih kolega, a ispod bilo je sve. Kako su prihvatali ženu na rukovodećoj funkciji? Da, teško su prihvatali ženu na rukovodećoj poziciji. To je zaista... A šta je najveći problem? Nametanje autoriteta ili... Pa sve je problem. Znači, prvo je problem, vidi, došla neka mala plava tu da nam diktira, da nam vodi ovoliki sistem. Baš ona nešto zna. Predrasude momentalno na tu fizičku pojavu. Verovatno da je na tom mestu bila, ništa neću loše da kažem, ali da je bila jedna onako velika, krupna, starija gospođa koja... Lakše bi je prihvatili. Strašno teško se prihvataju lepe, pametne, kulturne, fine, dostojanstvene žene. I to je nešto gde sam ja morala zaista da se borim onako dobro i da mnogo razgovaram sa zaposlenima i da mnogo razgovaram sa cijelim menadžmentom da bi bila na pravi način prihvaćena. Što se naravno jeste i desilo. Sve ovo što pričam iz razloga što želim da ohrabrim mlade žene, da se stvari menjaju i da ništa nije nemoguće i da jednostavno žena u biznisu je danas sve zastupljenija i inače danas su žene, pa mogu slobodno da kažem, već dokazano jači pol.
I mi smo te koje vučemo, mi smo te koje smo idejne vođe, koje smo mozak operacije i mislim da je sve manje i manje predrasuda u bilo kojoj branši. Ti si i dalje si sklona tom društvenom aktivizmu i boriš se za neko bolje društvo, za bolje uslove života. Kako ti se tu čini položaj žena? Da li se tu nešto promenilo? Da li su i dalje žene pčele radilice, a muškarci su ti koji su dominantni, koji odlučuju, koji imaju viziju? Da, pa promenilo se dosta toga. Promenilo se, evo, poslednjih nekoliko godina, već koliko 6 godina, ja sam preduzetnica, imam svoju firmu, bavim se konsaltingom u poljoprivredi i prehrambenoj industriji, međutim, pored svega toga, bavim se i formiranjem radim na mnogim projektima i isključivo volim teme koje se tiču ženskog preduzetništva. Znači, volim da žene koje su preduzetnici, koje imaju svoje biznise, da se uvezujemo, da jačamo na taj način jedna drugu, da se pomažemo i da kroz razne edukacije, organizacije, sajmova ili već čega god, mi jedna drugu podržavamo i tako se podižemo i bodrimo i moram da kažem rastemo u tom smislu. Pa mnogo toga se promenilo, mnogo je više kvalitetnih, uspešnih žena danas u odnosu na suprotni pol. Da me muškarci ne shvate pogrešno, ja ih obožavam i vrlo sam zaista smatram da bez muškaraca ne možemo, ali isto tako mogu da kažem da ih i kritikujem jer su se mnogo promenili u jednom negativnom kontekstu. Na koji način? Pa mislim da su postali mnogo pasivni, da su mnogo slabiji. Promenila se situacija, muškarci su danas slabiji pol, znači oni jednostavno su mentalno slabiji. Ovo je interesantno, da stave prst na čelo, da razmisle, da ništa nije zapisano. Ali zaista da stave prst na čelo, zato što moram da priznam da ja sam, pričamo o najotvoreniji o svemu, ja sam zaista bila kao vrlo mlada, politički angažovana i mene je u tom periodu od 2000. do neke 2006. 2007. ta omladina i ta neka priča vrlo interesovala. Nakon toga sam se skroz povukla i svega toga, posvetila se maksimalno edukaciji, karijeri, razvoju karijere i tako dalje. I prije, naravno sad već koliko ima, par meseci, sam poželela da se ponovo aktiviram iz nekoliko razloga. Pa jedan od tih razloga je ova tema malo pre pomenuta, muškarci. Znači, jednostavno osetila sam da svojim primerom i svojim angažovanjem pokažem da moramo da budemo hrabri, da stojimo iza onoga u šta verujemo i da pokažemo svojim primerom da promene mogu da se dese. Ali ne mogu promene da se dese iz fotelje, ne mogu promene da se dese tako što ćemo da gledamo televiziju, da se nerviramo dok gledamo to nešto što nam se ne sviđa, već moramo da zasučemo... Da budemo aktivni na društvenim mrežama. Mislim, to su stvarno tako, da budemo aktivni na društvenim mrežama i to je okej, ali moramo da izađemo. Znači, mora da se bukvalno da zasučemo rukave i da krenemo. Zna se kako se to radi, zna se kako se vode i kampanje i zašto se, borimo. Tako da je to bio razlog mog aktivizma i gde sam i svom okruženju htela da pokažem da to ništa nije strašno, da jednostavno mi međusobno ne smemo da se mrzimo ili ne trpimo ako nismo istomišljenici, već da svako treba da ima svoj stav i svoje mišljenje i da se za isti bori. U svemu tome sam videla, baš kroz ovaj period kampanje, da su žene mnogo odlučnije.
mnogo hrabrije, mnogo iskrenije. Ne kalkulišemo. Nema kalkulacije. Mi idemo i to je to. I idemo na pobedu. Idemo na pobedu, naravno. I kada doživimo poraz, nema padanja. Nismo pale, nismo glavu zabile u pesak, nego smo digle glavu i idemo dalje. Ajde sad tražimo način kako ćemo da se borimo dalje, ali tako? Tako da je to sve jedan razlog što sam, eto, kažem, poželela da se ponovo aktiviram i da istrajem u tome, jer jednostavno smatram da imam i šta da kažem, da imam šta da pokažem. Sigurno. Sad mene interesuje to što ti znaš, što umeš, što možeš i ono što mi imamo kao neki resurs, a to je ova naša prelepa Srbija. Ti si rekla, prošla si je uzduž i popreko i često razgovaram sa ljudima, mi imamo toliko i obradive zemlje i tako potencijal za razvoj svih grana poljoprivrede. Imamo termalne vode, imamo svašta, da je jednoj Sloveniji to što ima Hrvatska, pa ona bi čudo napravila. Pa da li je to tako? Šta nas koči, Kaća? Šta je naš problem? Da, sve tako kao što ste rekli. Gde je problem? Pa problem je sad ću da se opet držim jedne stereotipne rečenice, ali zaista jeste problem u tome. Mi nemamo jasno definisanu strategiju razvoja poljoprivrede naše zemlje, nažalost. Moram da se ovde, da uvežem i državu, da uvežem i privatni sektor. Iz prostog razloga što svaka, znači, bukvalno 2000-te pa na ovamo, ajde pričam u periodu mog profesionalnog angažmana, svi smo mi u nekim kampanjama i u nekim takvim situacijama potencirali na poljoprivredi. Ali onda kada treba da se poentira i kada treba zaista da se uradi nešto sa tom najbitnijom privrednom granom, tu zakažemo i tu se ne desi ništa. Onda se... A zašto ne možemo da preskočimo? Pa ne možemo da preskočimo zato što nikada ne stavimo primat tom ministarstvu, tom sektoru, ne stavimo ljude koji su kompetentni da sednu, da napišu nešto, jedan dokument i da se drže tog dokumenta, jer mi tačno znamo... Pa čak ja imam utisak da naši zakoni nisu toliko loši, problem je u primjeni zakona. Tako je, pa naravno, zakoni uopšte nisu loši, mi imamo odličan zakon o poljoprivredi, ali imamo problem primjene. Znači, mi imamo problem, mi smo trenutno u situaciji da naša poljoprivreda u zemlji, kako se kaže, jedna država ima kvalitetnu poljoprivredu ako je 70% zastupljeno stočarstvo, 30% biljna proizvodnja. Mi imamo obrnutu situaciju, znači imamo zastupljeno pa čak i 80 i 90% biljnu proizvodnju u odnosu na stočarsku proizvodnju. Mi bukvalno sistemski uništavamo stočarstvo već godinama u nas. A zašto se to radi? Je li to politikanstvo? Pa jeste, s jedne strane politikanstvo, s druge strane pustili smo da nismo zaštitili našu državu, pustili smo uvoz, pustili smo da u našu zemlju ulazi mleko iz evropskih zemalja po znatno nižoj ceni, a opet u tim zemljama je način subvencionisanja mnogo ozbiljniji i poljoprivrednici iz tih zemalja, naravno, njima je mnogo profitabilnije da se bave. I znamo li šta jedemo, šta uvozimo, kakav je kvalitet? Pa ne znamo šta jedemo, šta uvozimo, to je sve vrlo problematično i zaista to ne znamo i nešto čime se baš i bavim, to je ta borba da i uvek postavljamo pitanje a šta mi to jedemo. I ono što se desilo, to sam malo pre htela da kažem, što me raduje, vrlo me raduje, bez obzira na sve, to je nekih poslednjih 10 godina u sferi agrara. Desio se ozbiljan pomak u biljnoj proizvodnji, što očekujem da će se desiti i u stočarskoj. Desilo se to da su se ljudi prosto okrenuli sami selu, da su se okrenuli poljoprivredi, da su na taj način poljoprivredu popularizovali. Ko su ti ljudi? To su ljudi koji su zaradili novac u različitim drugim biznisima i svoj novac investirali u poljoprivredu.
investirali su u podizanje zasada beri voća, znači borovnica, malina, jagoda, kupina, u jabuke, u lešnike, u orahe, u proizvodnje povrća. Krenuli su sa primenom novih tehnologija, krenuli su sa primenom tehnologija koje su prosto pokupili iz najuspešnijih evropskih zemalja koje znamo koje su zemlje, znači koje se bave najkvalitetnijom poljoprivrednom proizvodnjom. Pa negdje je i korona, pandemija je doprinjala tome da se vratimo prirodi. Druga stvar, desilo se to da smo počeli da slušamo naše ljude. Svako od nas, potrošača, voli da zna šta kupuje, šta jede. Da li je to što jedemo zdravstveno ispravno, da li je kvalitetno, poreklo proizvoda. Sve su to stvari koje se posljednjih godina znatno menjaju. Neko sam ko se zaista time bavi i neko sam ko isključivo vodi računa o kontroli kvaliteta svakog finalnog proizvoda, da li je to sveže voće i povrće, da li je to neki prerađeni proizvod, ali u svakom slučaju mi danas u velikom broju namirnica znamo šta konzumiramo. Ja čak čujem od mladih ljudi sve češće da im je san to da se okrenu selu, poljoprivredi, proizvodnji hrane, to vide negde kao izazov. Jeste, to je jako lepo zaista i to kada se ja vratim tih 20 godina unazad, kada sam ja upisivala poljoprivredni fakultet, to je bilo kao jao Bože. A danas je to potpuno drugačije, danas poljoprivredni fakultet upisuju sjajne devojke, sjajna deca koja jednostavno u tome vide jednu perspektivu i vide jedan potencijal koji zaista Srbija ima. I Srbija je neviđena sa potencijalom koji ima i ono što me zaista raduje to je što se polako ipak ljudi vraćaju selu, što se mladi vraćaju selu, što vi danas imate fantastičan seoski turizam koji je kod nas sve zastupljeniji, gde imate fantastične zasade, gde mladi ljudi podižu zasade, gde se na tim zasadima onda organizuju. Je li to i neka perspektiva Beograda? Beograd je većim delom agrarni, pa tako je. Pa mi samo, bukvalno na obroncima Beograda, mi imamo dve planine, Avalu i Kosmaj. Nama je Kosmaj bukvalno kao Toskana u Italiji. Ja svima preporučujem da odu na Kosmaj. Kosmaj je fantastičan. Mi na Kosmaju u ovom trenutku imamo preko 800 zasada borovnice. To je ogromno. Znači, to su bukvalno fantastični zasadi, fantastični poljoprivredni proizvođači, fantastični ljudi. Mislim, ja ne mogu da ih nazovem poljoprivredni proizvođači, to su ljudi, pa da, proizvođači koji imaju svoje gazdinstva i koji su se... Naravno, to uopšte nije pežorativno. Ne, to je mnogo lepo i zaista fantastično da je kod nas u zemlji to počelo da biva sve popularnije. Da je svest se podigla na taj nivo. Tako. Bez uopšte učešća države sada u odlukama, da li... Ali bi bilo dobro da država prati tu intenciju. Naravno, to bi bilo fantastično da država prati i desilo se to da država bi sada samo mogla da prihvati ovo što se desilo i da unese u svoje institucije... Malo reda, jer imamo, to je samo da se, pa čak i sam Beograd, mislim, mi smo Beograd sa nekom svojom politikom, to je strategijom poljoprivrednom, je apsolutno u takvoj poziciji da bi mogao da hrani sam sebe i čitavu Srbiju i da ima još za plasman. I da bavljenje poljoprivredom bude stvar prestiža. Tako je, ali to već jeste. Ja moram da priznam, znači današnji poljoprivrednik je imućan čovek koji je investirao ozbiljan novac u razvoj poljoprivrede i ono što je vrlo izraženo, to je da mi danas imamo poljoprivredu koja je jako podeljena, nažalost. Imamo poljoprivredu gde su nam ostali
ostala stara seoska domaćinstva i mogu slobodno da to tako nazovem, da imamo socijalnu poljoprivredu i imamo elitnu poljoprivredu i to je vrlo, vrlo izraženo. Neka postotak te elitne bude što veći. Tako je, ali država mora da se pozabavi ovom socijalnom, jer je to ipak veliki broj ljudi i to su oni ljudi koji generacijski prenose s kolena na koleno. Ali ima rešenja za to? Naravno da ima rešenja, moramo da ih udružimo, moramo da ih grupišemo, da ih navedemo na to da se više ne bave svaštarenjem, jer svaštarstvo... I te predrasude prema zadrugarstvu da ne budu relikt socijalizma i komunizma, nego nešto što je napredno, što je avangardno. Pa, evo, mislim, ne treba što da izmišljamo nikakvu rupu na saksiji, samo da pogledamo zemlje oko nas. Imamo Italiju koja je tu, koja je Sloveniju, gde apsolutno svako selo ima nekoliko svojih zadruga. Ne mora se zove zadruga, nek se zove asocijacija, klaster, udruženje, kako god, ali oni se svi grupišu i na taj način pomažu jedni drugima da svoje proizvode plasiraju. Sad da se vratimo na početak priče. Ono što sam ja primetila, to je da se za to udruživanje, za klastere, za zadrugarstvo lakše odlučuju žene. Tako je. Žene su te koje povlače konce, definitivno, koje, ja mislim da je ženski mozak prosto baždaren tako da mi možemo u jednom trenutku da razmišljamo i da imamo 5 ideja i da svih 5 ideja istog trenutka realizujemo. I to je ta naša prednost i samim tim nas je to navelo da budemo i preduzimljive. Tako da, žene se mnogo pre odlučuju za formiranje klastera. Kaća, hvala. Žene će spasiti svijet. Hoće, žene će spasiti svijet, definitivno. Hvala ti puno. Nema na čemu, hvala vama. Zato što radite što ne želite, govorite što ne mislite, ljubite koga ne volite, zato i jeste nesrećni, a ne zato što živite u Srbiji. Zapisao je jedan divni momak koga više nema među nama. Milion puta sam provrtela tu misao kroz svoj i svaki put se saglasila sa iskazom. U komentarima ispod ovog videa podelite sa mnom i ostatkom sveta svoje razmišljenja. Do gledanja narednog četvrtka budite mi dobro. Lepo večer vam želim.